ja popustljiva, možeš misliti. Mozzarella sir, čovjek. Ko je? Žurim! Žurim! Ljubice, da li ti misliš da sam ja previše popustljiva? A, krofnice, pa ne znam kako da ti kažem. Jesi, malo si se opustila, tu i tamo. Mislim, u predelu struka, pa i niže, ove butine i oko butina, pa sve oko struka, pa i više od struka. Jesi. E, one su mi rekle da sam ja previše popustljiva. Pa znaš šta, jesi. Kad si bila mlađa, bila si zategnutija, sad nekako, ne znam, otroboljila si se, zapustila, popustila, opustila. E, zamisli, rekli su mi da ja njima previše dozvoljavam i da sam mnogo blaga prema njim. O čemu ti pričaš? O muškarcima? Ljubice, pričam o ženama iz svog kolektiva koji su mi rekli da svašta dozvoljavam svom razredu. A, ti sve vreme pričaš o školi? Da. A ja mislila da si konačno kupila ogledalo. I da si počela da primećuješ tragove svoje ženstvenosti. Kupila sam li. Šta sad ja da radim? Na razbig. Bolje 7 godina nesreće nego da si nesrećna svaki put kad se pogledaš ogledalo. Evo, pusti molim to ogledalo. To se sve desilo zbog mozzarella sira. Pa smanji onda obroke. Samo se žališ kako si nezadovoljna svojim izgledom, a nećeš ništa da preduzmeš. I molim te, izbaci to ogledalo. Vidiš da ti samo stvara probleme. Krofnice, u stvari moram da idem, propičala mi je voda. Kuvaš, Ljubice. Ma da li si normalna? Decilitar i po. Saveta! Našao sam idealnog kuvara za svoj restoran. Jel? A ko je Dasa? Ta-na-na-na! A? Kako ti izgledam? Sam pravi. Ti? Pa šta je to tako čudno? Pa ko će ti vodi restoran? Pa ja. A? Ti si potpuno odlepio. Što? Pa raspašćeš se od posla. Ma kakvi? Pa danas mi je bio prvi dan. Slušaj, još uvijek sam pun nekog adrenalina, znaš. Blago tebe. Stavi malo. Ostavi, ja sam ovde glavni kuvar. Dobro, šta se ljutiš? Luka? A? Jesam ja previše popustljio? Pa, čekaj moment. Da? U 6. Ujutro? Pa dobro što tako rano. Ne, ne, nema problema. Biću tamo, biću tamo. Zdravo. Evo, isporuka u 6 ujutro. Pa šta bi s onim adrenalinom? Dakle, da li ti misliš da ja treba da menjam prag svoje tolerancije? Što? Pa ti si jedna od najtolerantnijih osoba koje poznajem. Pa, u tome i jeste problem. Ajde, živjeli. Živjeli. Imali smo mali incident u školi. Čekaj. Ja. Da? Pa rekli smo u 6. Pa čekaj, kako sad u 5:30? Joj, dobro, doći ću. Ajde, zdravo. Nastavi. Jedan od mojih učenika je rekao koleginici da ima noge kao mozzarella sir. Mozzarella kolektiv. Da, bele i mlohave. Mm. Što najgore, ja mislim da je ta komparacija prilično uspela. A. Dragica stvarno ima takve noge. E sad, pošto sam ja tamo najmlađa, ja moram da se dokazujem pred svima. I moram da smislim način kako da budu i vuci siti i ovce na broju. Da. I ja sam onda smislila da im ponesem sutra malo ove pite, što ima veze što je mozzarella na vrhu, jel? Mislim da mi treba preko svega da prođemo na zdrav i duhovit način.
Ga? Jao, Luka, Luka, pun si adrenalina. Halo? E, Luka trenutno nije u mogućnosti da se javi, posvećen je jednom jako važnom poslu. U pet? Dobro, doći će u pet. Koliko je sati? 6 ujutru. Zakasnim se na isporuku. Ja, nemoj, molim te da me stresiraš. Jeli, šta imamo ovo lepo za večer, a? Za tebe ništa, zaspu si u sred mog predavanja. No, pa što si takva? Jeli, a može popravni, a? Može. Mm-hmm. Pošto vidim da si tako pun adrenalina. Jesam. Oribaj mi rernu. Šta? Samo to? Samo to. Samo trenutak. Da vidimo. Evo ga. Slušaj. Automatsko čišćenje pećnice. Automatsko. Dobro. Pećnica se zagrejava sve dok se ne raspadne prljavština. Jesi li razumela? Ne. Ja. Pa pećnica se sama čisti. Pa da. Bravo. Onda, serviraj sve ovo. Ajde kad se zapela.